najsposobnija, najiskusnija. Oni su bili naši pravi, istinski idoli. Đorđević. 3 poena! 3 poena! It's Djokovic who claims this classic. Radi, trudi, vera u sebe. Najbolji srpski proizvod je sport. Kad tako najavite, onda je teško se da dobar odgovor. Pre svega istrajnost. Postoje neke stvari koje svaki čovjek ima kao svoju motivaciju ili svoje principe, ali mislim da pre svega šampion mora da sanja na veliko, da teži da ostvari te snove kroz jedan veliki rad, da bude dosledan samom sebi i uvek sa nogama na zemlji uz veliku skromnost. Mislim da ta skromnost koja se malo pominje u nekim našim svakodnevnim razgovorima je jako, jako bitna, da od vrhunskog igrača ta osoba postane šampion. Imao sam sreću da sam se susretao ne samo u našem sportu, nego i drugim sportima, pre svega fudbalu, sa vrhunskim svetskim zvezdama, Beckham, Zidane, Roberto Carlos, Figo i tako dalje, Raul, Stojičkov i svi neki ostali, gde smo krstili malo neke karijere u različite sporta. To su toliko normalni ljudi vezani za porodicu, jednom potpuno normalnom ponašanju, da ja stalno to ističem kao vrhunski primjer. I to je ta neka ljudska, sportska skromnost koja vrhunske igrače odlikuje i mi im stavljamo neki epitet šampiona. Kada se postavi to pitanje, definitivno i u klubovima i u reprezentaciji, šta je to što, ako može nešto, uvek je to ljudima zanimljivo da se izdvoji, kao što dovodi do tih medalja, do tolikih uspeha. Ako može jedna stvar, onako, što se kaže, da se izdvoji, pa i ja tu u moje karijeri na koju ste me sad podsjetili, šta je to što je bilo prisutno i zašto sam se ja borila u svakoj sredini i u svakom trenutku. Dakle, ako je to jedna reč, to je definitivno posvećenost. Jer ja ne umem to da opišem koliko je to meni važno, koliko je to u meni prisutno, koliko je saradnike, a onda i naravno svoje košarkašice. Učim da moraju biti posvećeni onom što radi, do koje to mere i do koje to granice ide, to jest koliko se te granice moraju preći. Pomenula sam svoj tim ili sportske radnike zato što očekujem da mi budemo prvi u toj posvećenosti i da definitivno budemo primer, jer ukoliko to nismo, neće nas, podrazumeva se, ni sportista ili ti košarkašica u ovom slučaju pratiti, ukoliko ne vide da su treneri i da je ta grupa koja vodi celu priču maksimalno posvećena. To je, šta znači ta posvećenost? Ta posvećenost znači, ona je meni potpuno normalna, to je prvo nešto što je najvažnije. To znači da, kako god to zvučalo, definitivno taj svoj privatni život u svakom momentu ostavljaš po strani i da u svakom momentu tvoj posao, to je košarka u ovom slučaju, u mom slučaju, ima prioritet. Pa mnogi su uticali, pre svega moji roditelji koji su mu usmerili u tom pravcu, otac koji je u vreme mog odrastanja ranog bio trener Crvene zvezde sa kojim je osvajao šampionski titul u Staroj Jugoslaviji, bio jedan od pomoćnih trenera u reprezentaciji i tako dalje, majka koja je profesor fizičkog vaspitanja. Odatle sve krenulo, uz naravno razumevanje svih mojih profesora, nastavnika koji su videli moju neku strast i obsesiju prema sportu.
Posle sam imao sreću da su me trenirali vrhunski treneri ove zemlje i stare zemlje u kojoj smo mi rođeni. Da tako kažem, od mog prvog trenera koji me je selektirao, Božidara Maljkovića, ja sam tada imao 10 godina, pa sve do poslednjih, imao sam šansu i sreću da sarađujem sa Željkom Obradovićem, Dudom Ivkovićem, Svetislavom Pešićem, Bošom Tanjevićem, Skariolom, Mike D'Antoni, Aito, Dule Vujošević, Bora Đaković, pokojni Lale Lučić, profesor Nikolić iznad svega. Znači, mnogo, mnogo nekih vrhunskih imena, da se ne ljuti oni koje nisam pomenuo, pogotovo moja dva trenera koje su me mnogo, mnogo naučila u početku karijera, to su Petar Hrkić i Dragan Savić, koji su bili treneri, da ne zaboravim Finca Miljkovića, koji je opet uneo mnogo u tom nekom ranoj formaciji kadetsko-pionirskoj. I to su sve neki ljudi koji su mnogo uticali da me usmere u pravom sferu, a posle je uz odrastanje i neko sazrevanje, mislim da čovek mora da sam dođe do spoznaje kako i kojim putem želi da ide. Ovo je dobro. Ajmo, gore ruke, gore ruke. Sada kad vratim film za te neke situacije najvećih uspeha, verujte mi da pa eto, na bilo kom tom evropskom prvenstvu ili svetskom prvenstvu ili olimpijadi, moment, to je ona odluka, da li ćeš u deliću sekunde dodaš da popiješ piće, kafu, znači neka najobičnija situacija, ili ćeš da meni padne na pamet u toj situaciji, ali taj tako šarkašica, čekaj, možda treba se obaviti jedan razgovor. Možda bi bilo korisno ukoliko se uradi to i to. Znači, stalno traženje, izmišljanje nečega novog, nečega da se ne zaboravi ni analiza, da ne promakne ni najmanji detalj da se nešto uradi što donosi uspeh. Maj 99. Trenutak kad sam postao otac. I posle 4. april 2003. kada sam se ponovo potvrdio kao otac. Mislim da su to onako neka dva trenutka koji nije neka fraza, ali sam na to najviše ponosan, na svoju porodicu, na suprugu Seku s kojom sam već preko 30 godina. I na njih dve moje čerke s kojima imamo jedan specijalan odnos. I koje odrastuju i idu u jednom normalnom, lepom pravcu, dve mlade, normalne devojke koje neopterećene nekim stvarima koje bi možda mogle da ih opterete, i to su možda neki najsjajniji trenuci, oni trenuci koji dugo, dugo će da traju. Ovo sve ostalo je samo detalji karijere jednog sportiste, sportskog radnika, trenera, igrača koji uspeo da ostavi neki svoj pečat, lični trenera opet koji pokušava da ostavlja svoj neki lični pečat u sportu, i to su samo neki moji profesionalni izazovi koje stavljam sam sebi na što veću lestvicu da bi mogao da funkcionišem sam sa ovom svakodnevno. Koliko ne bi imao te neke male misije i sportske obsesije u vidu rezultata, mislim da ne bi bio ja. Dve medalje reprezentativne su nešto što je moja zemlja, što je broj jedan, što je Srbija, što nema poređenje s drugim stvarima, ali recimo prošlogodišnji klubski trofej mi je isto mnogo drag, ili države. To su sve stvari koje jako, jako teško čovek može da izdvoji i da poredi. Uopšte nema tu poređenja. Sve to nosi neku svoju emociju. Ja kažem, samo se nadam da nećemo stati na tom. Ko
Koliko imamo vremena? Imamo jedno, dva, tri sata. A? Malo manje. Ako imamo da počnemo da pričamo. Pa sigurno je jedna od ključnih stvari okruženje i porodica, škola, društvo, sredina u kojoj se formira mlad čovek. Ja već preko, ne mislim, 12 godina ili možda i više čak već, ni ne brojim sam, se drage volje i s ponosom uključio kao ambasador UNICEF-a u saradnju sa tom organizacijom koja apsolutno radi sve što je u njenoj moći, ne samo na ovim prostorima, da istakne koliko su važna prava dece. Naša je dužnost kao starijim, zrelijim, ne mogu da kažem pametnijim građanima, da što više pravih vrednosti prenesemo mladima, da ih naučimo, da pokušamo da ih usmerimo na pravi put. Međutim, mislim da je generacijama pre nas to bilo mnogo lakše, jer su oni bili direktni, u direktnom odnosu, mi smo ih slušali, za nas je postojao otac, djed, profesor, učitelj, trener, stariji kolega od koga smo, onako, videvši koliko su uspešni i šta su uradili i šta, o čemu pričaju i čemu nas uče, jednostavno bez ikakvog razmišljanja ili bez ručne kočnice verovali i pratili to neko učenje. U ovom trenutku imamo velikog protivnika, to je internet, to su telefoni u kojima mlad čovek, ukoliko mu neki stari kolega nešto predloži ili da neki savjet, on kaže samo sekund pogleda, ako 5 od 6 prvih klikova kaže to što stari kolega, on kaže aha, dobro, u mom svetu je to isto što ti kažeš, onda hoću da ti verujem i u redu je, u pravu si. Inače, tako da smo u ovom trenutku na jednoj, mislim smo u sferi mladih ljudi koji su okrenuti ka onome što im servira njihov centralni svet, a to je njihov telefon, to je internet i svesni smo svi da vesti koje svakodnevno izlaze i koje su u očima svima i vrlo pristupačne, da nisu baš najsvetlije, da nisu baš najpozitivnije, da nisu baš vezane za sve neke ljudske vrednosti i kvalitete koje bi mi idealizovali i želeli da budu takve, tako da su to neke stvari koje na neki način moramo da pobedimo, opet i to neka bitka. Jako teško, ali opet moramo i mi da se adaptiramo pa da kroz te i takve načine komunikacije nastavimo naš neku edukaciju, savjetovanje ili pokušaj da naučimo nešto mlađe od sebe. Definitivno da, znate ono pitanje koje se meni uvek postavlja, definitivno da moj život i ono što ja uvek kažem je da ja ne znam život bez košarke, da u mom sećanju kao dete ne postoji ništa što gde nije prisutna košarka. Svakako da je to s jedne strane imalo doprinos, ali isto tako kažem i s druge strane ne, mom bratu nije imalo, nije uradilo ništa. Znači, ti sam moraš da imaš tu neku emociju i ovo što sam rekla ranije, neki put da koji moraš da pratiš ili koji ti je suđen ili kako god. Uf. Svako misli da je uvek ono, da je to rešenje kojim je tražio da reši, da reši neki problem, da je pravo. Međutim, sigurno da smo mi grešili, sigurno da je svako od nas kroz greške se i učio na kraju krajeva. Ne postoji neka formula, ne postoji neki pravi savjet. Mislim da je ta jedna reč koju Amerikanci mnogo koriste u sportu, ta upornost i istrajnost pre svega. Nekim porukama od velikih, najvećih majstora košarkaša, kao što je Michael Jordan, kaže, ja jesam, kaže, pogodio, ne znam, 80 šuteva i rešio sam utakmicu, ali sam promašio 380. Kako kažu naši stariji, kaže, onaj koji nije pokušao da šutne na koš, neće ga nikad ni dati.
Prema tome, sve se svodi na to da čovjek bude istrajan, uporan, da zna šta želi, da postavi ciljeve mnogo visoko da bi ih nekog trenutka i dodirnuo. Kako smo rješavali probleme i kada smo dolazili, svako na neki način, neko verom u sebe, neko se zatvarao, neko je tražio pomoć od starijeg, neko pomoć od savjet trenera, starijih igrača, roditelja, učitelja, profesora i tako dalje. Ja volim da čujem mišljenje pametnijih ljudi od sebe i volim uvijek da se konfrontiram i da posle nekog razgovora odim da se zatvorim u sobu i da me taj razgovor natera neko razmišljanje drugačije od onog što ja smatram da je tačno. Da, pre svega talenat i ono što ja stalno kažem, naravno talenat sportista i talenat trenera. Trener mora da ima talenat, trener mora da poseduje talenat za vođenje tima, pre svega za vođenje grupe, o čemu pričam dosta na predavanjima nekim koje držim i za razno razne firme, za razno razne ljude koji to interesuju. Znači, trener mora da ima talenat za vođenje utakmice. Znači, kao i sportista, trener mora da ima talenat. I to je nešto što je broj jedan, definitivno. Ti možeš da nadoknadiš velikim radom, čitanjem, teorijom, mnoge stvari, ali onda nisi glavni trener. Jedan, dva, tri, četiri, pet, sedam, osam, devet, deset. Nije. Iskreno da budem, nije. U jednom trenutku sam bio u jako teškoj situaciji, a to je bilo pred Olimpijadu 88. godine, kada posle 7 dana priprema mi je ustanovljena artroza kuka, gde sam morao da legnem i lešao sam u bolnici pred spreman za operaciju i preskočio sam tu olimpijadu. U stvari, preskočio sam pripreme. Ne znam da li bi išao, ali sam bio na spisku od 16 ili 18 igrača. I to mi je jako teško palo. Ja sam 4 mjeseca posle toga proveo na štakama i morao da radim neke fizikalne terapije i tako dalje da bi vratio funkciju kuka i da bi ojačao noge i na kraju krajeva sam vukao ceo taj problem duž cele karijere i tu su bile onako teške stvari. Mislim da sportisti generalno u trenucima kada imaju neku tešku povredu ili povredu bilo kako, da oni malo padnu, da kljosnu, što mi volimo da kažemo, ali opet je stvar karaktera, želje, istrajnosti, upornosti da se sportista vrati, jer sve može da se prevaziđe, svaki problem. Bilo je puno puta neizmerno teško i to niko ne može ni da uopšte ima svest o tome koliko je to teško bilo. Ali onda ja postavim sebi pitanje, kako sad, malo pre ste pomenuli, u svim ovim godinama do sad moga rada praktično ni u jednom momentu nije bilo neuspeha. Ni na klubskom nivou, ni na reprezentativnom nivou. Tako da, ko sam ja ili kako ja sad smem da pomišljam o svim tim poteškoćama, valjda je to normalno. Valjda je to normalno. Ako toliko dobijaš, moraš i da prolaziš kroz, ali opet kažem, neizmerno teške situacije. Situacije koje se recimo drugim ljudima nikad u životu nisu desile. Za godine i godine karijere. Eto, toliko teški. Donela mi je sigurno mnogo vezano za karakter, vezano za moju ličnost, vezano za način na koji ja shvatam i gledam
na život. Takmičar je ne samo na terenu, takmičar je u svakog trenutka kad se probudi, to nešto je u meni i svaki put tražim neke nove izazove, kako ljudske, sportske, tako i životne. Šta mi je oduzela? Pa možda par nekih dobrih leta, zezanja sa društvom, mora, planina, skijanja, svih izlazaka, nekih normalnih stvari koje mlad čovjek ima u svoju školu. Oduzela mi je studije, jer jednostavno sistem bavljenja profesionalnim sportom u Evropi ili u Srbiji, u Jugoslaviji bio takav da je jako, jako teško i jako retko da sportista može i da isprati studije. Mislim da su tu Amerikanci ispred nas 50 svetlosnih godina ispred Evrope, jer su ceo svoj sistem sporta i edukacije mladih ukrstili, tako da sportisti do 22. godine moraju da prođu kroz high school i univerzitet ili koleđ da bi se bavili sportom. I uz samo davanje profesije sportiste od strane jednog sistema, taj isti sistem im daje jednu drugu paralelnu profesiju koja nema veze sa sportom u budućnosti i od njih ne pravi neke ljude koji u 35. i 37. godini kad završe s karijerom kažu aha, šta sad? Nego su se spremali ranije, znaju zašto su se odlučili i mogu da nastave nekom normalnom životu nevezano za sport. Mnogo, mnogo nekadašnjih sportista posle svoje karijere traži sebe jako dugo, ima probleme da nađe neki drugi pravac koji nije vezan za sport u kome se bavio. I to su neke stvari koje su problematične i koje je jako teško rešiti, pogotovo u Evropi, jer ne postoji toliko mesta gde bi mogao da se nekadašnji sportista usmeri posle završene karijere. Prema tome, mislim da je tu Amerika ispred nas mnogo, mnogo. Da li mi je oduzela nešto? Sigurno da jeste. Gde možda u tom nekom domenu privatnog života, nečega što drugi ljudi ili ti moji vršnjaci imaju ili imaju na skroz jedan drugi način, ali opet kažem, kad stavimo na vagu šta mi je sve košarka donela, a i duboko verujem da sa pravom organizacijom i pre te prave organizacije normalne ljudske vrednosti, ti ne možeš da izgubiš ni na tom nekom, da kažem, privatnom planu. Tako da ja bih rekla da ja bih samo se skoncentrisala na sve ovo dobro što mi je košarka donela. Rad, rad i samo rad. Vera u sebe, mnogo rada, ne oslanjati se samo na talenat. Talenat je prema radu kao 10 prema 90. Radom sve može da se postigne, velikom željom, ambicijom, realnošću, uvek s nogama na zemlji. Čuo sam jednu jako dobru stvar, a to je kada se povuče jedna crta između 30 na gore i 30 na dole, koja polovina živi u čijem svetu. Mi i dalje bi voleli da ti mladi žive u našem svetu, ali to nije tačno. Mislim da mi živimo u njihovom svetu i tu moramo najviše da se adaptiramo. Da li mi to znamo, da li umemo, da li se bavimo time koliko i oni, da li smo aktivni na socijalnim mrežama, da li uspevamo da plasiramo prave poruke kroz to. Mislim da u našem nekom svetu postoji opet doza sujete i ponosa koja nam ne dozvoljava da samo pozitivu plasiramo mlađima od sebe, nego mnogo negativnih stvari, mnogo nekih ljudskih frustracija, što je sasvim normalno u obzirom na dobu kome smo, usmeravamo ka tom mladom svetu i onda mlad svet ima i neku odbojnost vezano za nas. Ili mi uvek počnemo u naše vreme, kako bi leka biti mi, naša generacija i tako da. Oni to ne žele da čuje, sad je njihovo vreme, mi treba da se adaptiramo njima, mi treba da stavimo naša ramena ispod njihovih stopala i da im pomognemo da dodirnu zvezde koje smo mi nekada možda uspeli da dotaknemo. I to je naša uloga u ovom trenutku. Ne samo kao ka mladim sportistima, nego i kao neki roditelji ili kao neki
učitelj? Evo, sad ću vam reći pokret. To je otvoreno zbog toga. To je mesto gde je moj pokret za žensku košarku, gde devojčice iz Beograda, devojčice iz Srbije, evo sad i Kine, ali ajde, to je druga tema, da ostanemo na našoj zemlji, gde im ja upravo to pričam. Svaki dan i u svakom nekom našem druženju, gde to učim i njihove trenere, pa i oni onda prenose, naravno, sve to što je potrebno da bi oni sutra bili pravi šampioni. Poruka i jedna škola kako da postaneš pre svega vrhunski čovek, a onda i vrhunski sportista, jer da, neke će postati vrhunske šampionke. Ja se nadam reprezentativke ove zemlje koje će da donose medalju, kao i ove devojke koje ja danas treniram. Ali isto tako ni u jednom momentu ne želim da zaboravim da ove koje neće biti vrhunski šampioni, što je naša tema danas emisija, ali čisto da pomenem, da ove druge budu one koje će na bilo koji način, možda sutra neka direktorka velike firme, pa će svoj novac da ulaže u ženski sport u Srbiji, u žensku košarku u Srbiji i koja će pomoći svojim drugaricama na putu šampiona. Da, definitivno. Apsolutno. Apsolutno, ne bih promenio ništa.